bio malik da budem policajac. To mi prosto... Pa ne znam, volao sam da budem policajac, u krmi to je dan danas. Plakao sam kada je pobedila Zvezda u Bariju, kada je bila prvog sveta. Kada je bilo na televiziji proglašenje i kada su oni šetali, e, tada sam plakao. Volim da gledam mnogo ove filmove gde uglavnom policajci izvlače glavnu ulogu. Najveći blam bio u Rimu. Imao sam jedan trik. Izađem na scenu sa čarovnim štapom i tim cilindrom kojeg sam nosio ovako. Pokaže prazne ruke i čiribu čiriba i št, evo jedno jaje. I sad je kvoknem to jaje razbijem. Onda radim ovako, podignem cilindar i na glavi su mi dva goluba. Ja sam zaboravio da stavim golubove. Ja još podignem kreten, mislim, šta da radim?